kao što vidite i danas imamo ogromnu podršku građana i ja očekujem da ćemo se kupiti dovoljnu podršku, bar kad je u pitanju Dimitrova, što se tiče registracije, završit ćemo taj posao, ali to nije najvažnija stvar. Najvažnija je stvar ono što je malo i predsjednik pričao o tome kako da građani od svega toga imaju korist i da građani bolje žive. Mi imamo ideju kako da u Srbiji promenimo stvari i u Dimitrovgradu. Dosta toga, ono što je i u programu sada, što sadrži u našoj budućoj političkoj partiji Zajedno za Srbiju, već provodimo na lokalu, trudimo se da ekonomija i privreda budu na prvom mestu, da dođemo do realnih radnih mesta, da stvorimo uslove za privlačenje investicija i da na neki način sprovedemo politiku, da svaki građanin bude pitan za ono što je njemu bitno, ono što je njemu najvažnije, kako da sebi stvori bolje uslove za život, kako da odlučuje o tome šta je njegov prioritet. I mi ćemo pokrenuti dosta inicijativa već u narodnom budžetu da sprovedemo tu politiku. Imamo saglasnost koalicionih partnera, složili smo se oko programa i oko zajedničkog delovanja na lokalu i ja očekujem vrlo brzo da građani prihvate našu politiku i da daju podršku na svim budućim izborima. Jeste na čelu Nacionalnog saveta. Evo, polako ističe godina, da li ste zadovoljni radom i funkcionisanjem sektora? Mi smo imali konkretno ovde u Dimitrovgradu i prekomponovanje lokalne vlasti i ja mogu da kažem da postoji ogromna energija u ovoj trenutnoj lokalnoj vlasti sa svojim saradnicima, sa svojim koalicijalnim partnerima. Trudimo se da ne gledamo na sat koliko je sat i koliko je radno vreme. Radimo i po desetak sata, da jednostavno svi oni problemi koji su svakodnevni rešimo da ostavljamo za sutra i mislim da ima ogromnog efekta u svemu tome, ono što i građani prepoznaju. Pokrenuli smo dosta toga i kada je u pitanju socijala i sport i kultura, ali ono na čemu insistiramo to je stvaranje uslova za ekonomski oporavak ovde u Dimitrovgradu i privlačenje investicija. Radimo i na tome, radimo plan detaljne regulacije, radimo zonu, bele zonu, granični prelaz, da omogućimo odlične uslove i da zaokružimo administrativne potrebe, da sutra kada dođe investitor da zna da je sve u redu, da može vrlo brzo očekivati i dozvolu upotrebnu i da može da gradi objekat. Već imamo najavljene nekoliko investicija, vrlo brzo gradit će se Nisova pumpa, Gazprom konkretno gradit će pumpu na graničnom prelazu. Mi smo u završetku svih saglasnosti i dozvola koje su neophodne za to, ali kažem, pomažemo i već ima tu i bugarske firme koje su otvorile pogone, maksimalno se trudimo da im pomognemo, da im što bolje uslove stvorimo. Oni najavljuju proširenje i proizvodnje. Već imamo sada jednu bugarsku firmu koja već u ovom trenutku zapošljava 15-16 radnika sa najavom da će proširiti proizvodnju i uposliti još radnike. Mi smo spremni u ovom trenutku da pružimo maksimalno dobre uslove, ali trudit ćemo se da te zone koje sam malo pre spomenuo, da ih opremimo na najbolji način. Svi u Srbiji danas nude, mi se trudimo da budemo najbolji u tome, da pored prednosti graničnog prelaza omogućimo da investitori prepoznaju baš Dimitrovgrad, a mi da stvorimo sve preduslove koje su neophodne.